Dobro, Riga, mi smo izanalizirali tu utakmicu i svesni smo tog jednog dela koji smo odigrali slabije. Da bi igrao i pobeđivao Euroligi, moraš držiš 40 minuta koncentraciju i da budeš na onom nivou koji je potreban da bi pobeđivao. Svesni su igrači toga. Probao sam da razgovaram sa njima na način da budu svesni svog kvaliteta koji imaju. Tu nema nikakve dileme. Ekipa radi dobro, dobro se ponašaju, veliki motivi postoje kod njih i to je ono što je najvažnije. Znači, treba da shvatimo sopstvene mogućnosti, uz naravno maksimalno poštovanje jednog tima koji je uvek i jedinu ambiciju ima, to je da bude najbolji u svim takmičenjima koji igra, u ovom slučaju prvak Evrope. Prevod te utakmice je da smo mi primili neke lake poene, veoma lako. Mi to u žargonu kod nas tako zovemo i drugo da smo prokockali neke kontranapade koji su veoma laki za realizaciju i to je ta razlika. Na kraju je, valjda, koliko 4 razlike bilo, ako se ja sećam, ali ono što je karakteristika, mislim, ove Eurolige će biti da će uvek odlučivati jedna, dve ili tri lopte. Znači, to je ogromno iskustvo koje treba da nam posluži u svim narednim utakmicama koje ćemo igrati, ne samo u Euroligi, nego i ABA ligi. Dobro, to je sigurno, ali takav je raspored ispao ove godine. Znači šta, ima mnogo utakmica. Tek je početak sezone. Ja sam stvarno zadovoljan ponašanjem ovih momaka, željom koje pokazuju i na treningu i na utakmicama. Volio bih samo da se tako nastavi, da igramo kao tim, da pomažemo jednim drugima i da naravno kroz ovaj period uigravanje bude na nivou koje je potrebno. Ima tu naravno i taj faktor koji je i tekako bitan da je ovo apsolutno novi tim, ali ja to zaista ne želim da pričam kao neko bežanje od istine da smo uradili to što smo uradili protiv Baskonije. Ja sam rekao koji su razlozi bili. Igrači su svesni toga. Taj razlog da neko ne igra u ligu, to nema nikakve veze. Košarka je univerzalan sport, pa gde god da igraš, otprilike si na istoj svoj.